Jebote, jedino što je dobro u ekstremno smaračkoj i dosadnoj školi su ovdje veliki odmori. A i ove ribe, od kojih mi ponekad prosto zastaje dah. Nije sve tako crno. A šta se žališ, bre? Nismo našu školu mogli da upišemo. I si čuo kad su nam rekli da ćemo imati mnogo više prakse nego teorije. Znači mnogo više vremena za neke druge prakse. Kao na primjer. Batice, morat ću ja tebe da naučim neke stvari kad su ženske pitanje. Vidim ja da se ti baš ne snalaziš u tom svetu, a? Kako da ti kažem? Ali nije da se ne snalazim, nego nemam puno iskustva u tom. Prilažem. To ti je nešto najprostije, Batice moja. Vidi, najvažnije je da se dobro nabiješ samopouzdanjem, da im priđeš samouvereno i da u pravom trenutku kažeš pravu stvar koja će ti obori s nogom. Ne znam. U meni se nekako uvek noge odseku kad treba da priđem nekoj djevojci. Onda ne znam šta da joj kažem i ispadnem budala. Ništa se ti ne brini, Batice moja. Pokazat ću ja tebi kako se to radi. Treba samo da si opušten, da znaš šta hoćeš i da sa puno samopouzdanja priđeš dotiču. Jer će ti u suprotnom svaki pokušaj biti uzadan. Veruj mi, znaju to one i mogu da predosjeti. A sve to djeluje tako jednostavno, a u praksi je dosta drugačije. Najgore mi je kad skupi hrabrost i priđem je. Čak i dam neki kompliment. Ona me oladi i iskulira kao poslednje kretena. Batice, sad ću ti pokažem kako se to radi. Čekaj. Pusti mene da probam. Sigurno? Izvini, imaš telefon? Mobilni. Mogu poruku? Da, naravno. Evo izvini. Ekstra. Jaj, hvala ti puno. Ćao. Izvini, možda me odbaciš do jednog kafića tu u blizini, molim te. Svako doba dana i noći.
Ćao. Produženi skladnik. Hvala. Hej, čao. Ćao. Jel sve u redu s telefonom? Mislim, ako treba daću ti ja opet svoj. Ako nemaš bateriju, tako može. Hvala, ne treba. Izvini, mogu da sednem? Možeš. Hvala. A šta piješ? Ništa, hvala ti naručila. Ti čekaš nekog ili... Da, čekam dečka, već je trebalo da stigne, ali ne znam gde je uopšte. Znači, nećeš verovati koliko je njima trebalo da nas provali. Pritom smo bili pijeni kao leti. Ljudi mogu da se setim šta se sve dogodilo. Znači, haos totalan, nisam mogu da verujem. Zini, sad da... Mada, brate, sam ti je Bog poslao vamo. Šta se dešava, otkud ti ovdje? Slušaj, u velikom sam problemu, ne znam što da radim. Konačno sam prešao u svoju barijeru, oslobodio se i opušteno započeo razgovor sa Natalijom. Onda mi se kao najgore baksu desilo ovo. A baš mi je lepo krenulo. Vidim da te lepo krenulo. Ma pusti sad to, nego reci mi, šta da joj kažem sad? Šta može onako ribu da obori sa nogom? Pa u tvojom slučaju, batice, samo bejzbol palice. Nemoj da me zezaš, molim te, nego daj pomozi mi, treba mi savjet. Slušaj, Strane, moj najiskreniji savjet je da lepo odustaneš od toga. Nije ona tvoj kalibar. Prepusti je meni, a ja imam jednu drugaricu s kojom ću te upoznati kasnije. Kako to misliš da odustanem? Pa kako sad da odustanem? Jesi ti normalan? Prvi put je neka devojka obratila pažnju na mene, a ti hoćeš da odustanem i prepustim je tebi, koji možeš da imaš svaku.
stop.